Dobar dan želim, dragi moji knjiški moljci. Kako ste ovih dana? Nadam se da se dobro držite. Velike su vrućine na polju, tako da ja to vrlo dobro podnosim. Ja sam dosta mršav i nemam baš mnogo masnog tkiva, a kako vi? Vi ste dobrodošli u novi video snimak. Danas ponovo govorimo o meni. Ponovo jedna onako malo spontana tema gdje ćemo popuniti prostor dok se spremaju kao i uvek neki drugi projekti, pa da ne biste suviše dugo čekali da imate šta da gledate u ovom nekom periodu. Tako da danas ću vam neplanski predstaviti i ispričati svoju karijeru čitaoca. Kad sam ja krenuo zapravo da čitam knjige, kad sam ih zavoleo i šta je sve uticalo na to i prethodilo tome. Tako da cijela ta moja priča koja verovatno stoji iza cijelog ovog mog YouTube kanala i tako dalje. Nadam se da će vam se ovo dopasti i da vam neće biti mnogo dosadno, jer možda ova moja priča nije toliko interesantna, pomalo je klasična, šta da kažem, ali opet nijedna nije u potpunosti ista, tako da volao bih da čujem i neke vaše origin storije, što bi rekli na zapadu. Da li vi imate neke intrigantne priče koje se kriju iza vaše čitalačke prošlosti? Verovali ili ne, ja nisam oduvek volao da čitam. U suštini ja aktivno čitam knjige tek nekih 4-5 godina, u principu od poslednje godine moje srednje škole i moje gimnazije, pa do danas. Ali eto, mogu reći da se moja ljubav prema čitanju uopšte gradila nekako polaganim koracima kroz godine, gradacijski. Ona se začela davnih godina u 9. umetnosti, odnosno stripu, koja sam bio veran preko 10 godina. I to je verovatno umetnost kojoj mogu najviše da zahvalim moju sadašnju pasiju prema književnosti. Ne znam kako vi imate iskustvo sa stripovima, ali eto, kao neko koji je odrastao u toj generaciji, ne znam, možda su vaši roditelji koji su odrastali u bivšoj Jugoslaviji, verovatno su svi oni to čitali i oni su svi odrastali na tome, na onim italijanskim klasičnim stripovima, tako da i ja, kao u mojim dečačkim danima, šta ja znam, sam nekako započeo sa tim, pa sam onda vremenom prelazio na neke ozbiljnije stvari. Ali da kažemo da moja priča počinje negde 2010. ili 11. godine, nažalost ne znam tačan datum, ali siguran sam da je neka od te 2 godine. Zima 2010. ili 11. godine, kada sam ja kupio svoj prvi strip na kiosku. Interesantno je da ja nisam nasledio nikakve stripove i moji ukućani, moja porodica isto niko nikad nije čitao stripove, verovali ili ne, ali znam jednostavno bezbroj priča, kao i vi verovatno, dece koji su nasledili od svojih očeva one ogromne kolekcije onih starih zlatne serije Lunov Magnus stripova iz Jugoslavije. To su oni klasični italijanski junaci, Zagor, Dylan Dog, ne znam, Black, Stena, Miki i ostala grupa, ali i onda se tako polako generalno gradi ta ljubav prema čitanju, što je vrlo dobra stvar, da se krene od stripova. Odlično je kad može da se nasledi to od roditelja, ali kažem, ja sam recimo
tu priču oko 9. umetnosti sam pokrenuo, niko mi nikad nije to usađivao, nisam imao gdje da vidim i nisam ništa nasledio. Cijela moja porodica od samih početaka bila u književnosti. Tako da upravo te zime 2011. godine, da kažemo, otprilike sa mojih 7-8 godina, meni otac prvi put kupio strip na kiosku, to je bio, to se pouzdano sećam da je bio Zagor. Meni se to odmah dopalo i tada se rodila i ta moja strast prema kolekcionarstvu koju, kao što možete da vidite, i dan danas gajim, čak i kad su knjige u pitanju. Smatram da je kolekcionarstvo jedan vrlo lep hobi, takvih raznih ima, mislim da je ovo vrlo jedan lep hobi, volim da čujem kada neko nešto skuplja, možda svašta da se skuplja, možda se skupljaju markice, kovanice, knjige, stripove, znači možete bilo šta da skupljate, tako da jedan vrlo lep hobi zaista. Ja sam tako već do 2015. možemo reći skupio sve te moguće komplete i sve što je izašlo od tih junaka kod nas. To je tada bilo mnogo lepo i zgodno, sve je bilo mnogo jeftino. Tada je čovač jedan taj strip koštao maksimalno 150 dinara. Bili su i oni kompleti 3 u 1 u Ideji, u Maxiju, za 200 dinara. Tako da se vrlo lako dolazilo do toga. Ja sam to, kako sam ja to voleo tada, i vrlo se rado sećam nostalgično tih vremena. Danas, nažalost, ne možete taj neki običan mekokoričeni strip što se jednom pročita i zatvori, ne možete kupiti ispod 300-350 dinara. To je bio period moje osnovne škole i ja tada zapravo nisam volao da čitam knjige. Kao što znamo, tokom osnovne škole imamo lektire, ali na to se više gleda kao obaveza i nešto mora ocena da se zaradi, tako da to nije bilo baš uživanje i to je standardna priča kad su lektire u pitanju, to je više teranje. Nažalost, tako da ja tada nisam volao da čitam, bez obzira što iz današnje tačke gledišta izbor lektira za osnovnu školu je zaista predivan. Mislim, izvanredna dela se čitaju, ali prosto drugačije se gleda u tom nekom periodu. Ja sam bio zalepljen za te stripove, ja sam samo to voleo da čitam po ceo dan i vrlo mi je drago da sam dobijao podršku porodice, zato što ipak i tada nije još bilo to toliko popularno, ali da kažemo i tad smo već imali one svoje, svi smo dobijali te prve telefone, svi su već krenuli da bockaju, tako da moje porodica me je podržavala u tome da ne gledam toliko u telefon i tako dalje. Ja recimo svoj, da kažemo, prvi mobilni nisam dobio pre neke 13-14 godine, što mi je vrlo drago i zahvalan sam svojim roditeljima na tome. Tako da sam imao priliku da čitam, da preko stripova razvijem tu neku te neke početne čitalačke navike. Važan faktor u cijeloj priči je i to porodično nasleđe, to se mora razumeti, jer svi u mojoj porodici su voleli da čitaju, danas nažalost i ne baš, danas maltene ja jedini još uvijek čitam, ali mislim to je dosta zbog posla i ajde da sad ne tražimo izgovore, ali kad su bili mlađi i na fakultetu kao ja sada i moja porodica isto tako obožavala da čita kao i ja i zapravo većina ove moje sadašnje biblioteke i ovdje u Beogradu pa i u Novom Sadu je zapravo nasledstvo. Moj otac, recimo omiljeni pisac mom ocu je bio Mihajl Šalohov i Albert Camus, omiljeni pisac mojoj majci je Dostojevski, omiljeni pisac mojoj baki sa majčine strane je Tolstoj, sa očeve strane je Puškin, tako da sa svih strana mi je nabirala su mi nabirali ti
književni uticaj, još da ne govorimo o tome da mi je baka sa očeve strane bila profesorka ruskog i ruske književnosti. Tako da vidite, u principu bilo je samo pitanje vremena kad ću se i ja prebaciti na knjige. Recimo, moja porodica je upravo i u toj osnovnoj školi su želeli da ja čitam knjige, nisu baš bili suviše zadovoljni, da kažemo, stripom. Podržavali su me svakako, zato što jednostavno u tim mladim godinama svako ima nešto svoje. I prosto i stripovi su dobra stvar, tu se, kao što sam rekao, razvijaju se te neke početne čitalačke navike, tako da podržavali su me, ali generalno su mi krenuli su polako da mi turaju knjige. Znam da sam od bake svake godine za rođendan dobijao knjige. Naravno, ja sam ih u to vreme bacao u stranu i nisam ih uopšte gledao i bio sam poprilično nesrećan kad sam dobio knjige na poklon, ali i dan danas imam te knjige i vrlo sam zadovoljan njima iz današnjeg ugla. Pokušali su da me nateraju da čitam knjige umesto stripova, ali to jednostavno nije išlo u osnovnoj školi i to je bilo u redu. Tako da kako godine prolaze, završila se i ta osnovna škola i počela gimnazija. Ja sam vremenom se prebacivao na neke, da kažemo, ozbiljnije stripove sa ovih običnih, da kažemo, italijanskih Bonelli stripova. Krenuo sam polako na one Marvel, DC, one superheroje, ne znam, Batman, Spider-Man, Superman i ostala grupa, pa sam se vremenom prebacio na neke zaista ozbiljne stripove koji su u rangu i književnim delima. Ako mene pitate, to je ta franko-belgijska škola stripa koju i dan danas najviše volim i možemo reći jedino i čitam, a da retko. Sve to tako lepo išlo do druge godine srednje, kada su se pojavili Franz Kafka i Thomas Mann. Šta su oni proizveli u meni? Možete samo zamisliti. Franz Kafka i Thomas Mann su verovatno pisci koji su zaslužni zašto sam ja zavoleo knjige. Oni su me, da kažemo, navukli na to. Iskreno, kad sada gledam to, vrlo sam iznenađen da to nisu neki ruski pisci, recimo. Zločin i kaznom, recimo, u 4. godini kad smo čitali kao lektiru, nisam bio nešto očaran, ali kad smo čitali Proces i Metamorfozu Kafke u 2. godini, ja sam bio načisto oboren sa nogu, i kad smo krenuli sa delom Smrt u Veneciji Thomasa Manna i čekajući Godoa Samuela Becketa, tad se u meni nešto novo rodilo. Naravno, ne smemo da izuzmemo i uticaj same škole. Ja sam i dan danas zahvalan Gospodu što sam išao baš u prvu gimnaziju, što sam pre svega uspeo da je upišem, jer je za početak mnogo teško upisati, najteža je gimnazija, jedna od najtežih, ali sa razlogom je jedna od najtežih i tamo su zaista vrhunski profesori koji vrlo ozbiljno shvataju svoj posao, tako da, iako sam bio na prirodno-matematičkom smeru, nisu nas uopšte štedeli ni srpskog jezika i književnosti, jer je pre svega to nešto što svako treba da zna čime se bavio u budućnosti. Moji profesori književnosti srpskog jezika i književnosti su bile sve žene, nismo imali muškog profesora. Naravno, to nije važno, ali to je nebitno, ali to je jedna mala digresija, tako da te profesorke su sve bile zaista fantastične i način na koji su one nama prezentovale ta književna dela i način na koji smo ih mi obrađivali i vrlo detaljno analizirali za ocenu, tako da to je verovatno prvi put kad sam ja književna dela čitao zato što sam želeo, zato što sam bio zainteresovan. Od tada naravno kreću i ona moja razmišljanja o
društvenim naukama koje bih upisao na fakultet, recimo kreću na moje razmišljanja o filozofiji ili istoriji umetnosti da upišem kasnije, to se sve rodilo u mojoj gimnaziji, u tim srednjim godinama. I naravno, ko me prati od samih početaka, zna da sam ja tu negde 2020. 21. ja mislim, početkom 2021. To je, čini mi se, četvrta godina, posljednja godina gimnazije. Tada se prvi put otvara ovaj moj YouTube kanal Knjiški moljac. Eto, to je u suštini to, tako da te posljednje godine gimnazije ja sam se već u potpunosti prebacio na knjige i književnost i maltene 70-80% stvari koje sam čitao tokom godine su bile knjige i onda sa početkom fakulteta veterinarskoga sam možemo reći odbacio stripove. Nažalost, danas mi je pomalo žao zbog toga. Danas recimo više ne čitam stripove uopšte. Ja sam tokom cijele srednje škole i kraja osnovne imao i taj moj YouTube kanal za stripove. On i dan danas postoji, ali nisam ništa izbacio već 2 godine, zato što i ne čitam više stripove, nažalost, eto. Nisam pročitao jedan strip 2 godine, nemam šta da izbacim, prosto, ali da, žao mi je što sam nekako odbacio skroz te stripove. I 9. umetnost je ozbiljna umetnost, ne treba je potcenjivati. Naravno, po mom skromnom mišljenju, to nije ni izbliza isti nivo kao književnost, ali ima stvari koje su zaista, ne možete verovati u kolikoj meri božanstvene, da se čak može meriti sa nekim knjigama, tako da ne treba je potcenjivati i to je ozbiljna umetnost. Koliko vidim i neki drugi sadašnji knjiški kanali, drugi, često pominju i stripove, tako da bit će ih verovatno i na ovom mom kanalu, ali to neće biti ništa više od nekih adaptacija ili stripskih adaptacija romana ili nekih stripova koji imaju neke povesnice sa nekim knjigama ili romanima. Neće biti ništa više od toga. Možemo reći da ja suštinski tek 4 godine otprilike čitam aktivno knjige. Deluje mi moj neki lični utisak je kao da čitam knjige već 10 godina, ali zapravo tek 4 godine aktivno čitam knjige i moje čitalačko iskustvo je, mogu reći, dosta malo. Ali tek kad sam ja shvatio kakvu sam ja biblioteku nasledio, kad sam video u Novom Sadu, one komplete i ovo ovdje što sam video, ja sam tek onda otvorio oči i video koliko je sve to vredno zapravo, kad sam video ove očeve knjige, one Klijove, i kad sam video ono kod babe, one komplete. Ja sam jednostavno sam stripove momentalno smetnuo s uma, tako da i dan danas cenim to, da kažemo, porodično nasljedstvo i kao što rekoh, verovatno mi je to, knjige su mi u krvi, što bi se reklo, jer svi u moje porodici su čitali to pre mene, tako da je bilo samo pitanje vremena, kao što sam rekao, kad ću i ja krenuti sa tim. Ovo bi bila ta moja neka priča. I dan danas su mi verovatno omiljeni pisci, među omiljenim piscima Franz Kafka i Thomas Mann, zato što, kažem, to su pisci prvi pisci koji su mi pokazali šta je zapravo književnost i šta ona može da ponudi, i tad sam shvatio njenu veličinu. Sve je išlo nekim postepenim koracima, prvo 2011. za tim nekim italijanskim stripovima koje sam skupljao godinama, polako se prebacivao na ozbiljnije stripove kao što su Superheroji ili Amerikanci, i onda se prebacio na najozbiljnije stripove, na franko-belgijsku školu, i dan danas se ponekad vraćam franko-belgijancima zato što su oni, ako mene pitate, nekako najbliži mom književnom ukusu, najbliži
onoj književnosti koju ja čitam. Tako da to je umetnost to je škola stripa koja je meni najbolja i koja mi najviše odgovara, to je ta franko-belgijska. Tako da poslednjih godina skupljam samo te stripove. Naravno, ja sam sad sve stripove sklonio sa polica, zamenio sam ih knjigama, ali ja nisam bacio te stripove, ja sve to i dalje imam. Tako da ja po svim ovim ormarima u kući imam još jedno plus 2-3 hiljade, 4 možda čak stripova. Tako da, naravno po kutijama i ormarima ja ne mogu sada to da vadim, ali da, to je i dalje ovde. Na moje odbacivanje devete umetnosti u velikoj meri uticala i ova inflacija koja i dalje traje. Ne znam koliko meri platite to, ali cene stripova su zaista strava i užas. Vi ne možete neki veliki tvrdokorečeni strip da nađete ispod 1700-1800 dinara. Da ne pričam o ovim običnim koje ispod 350-400 takođe ne može. Tako da ja više nemam taj novac da mogu to da priuštim i jednostavno prosto ne mogu da, ja bih voleo da pratim sve to, ali sam svestan da ne mogu, tako da onda me uhvati neka seta i tako da vremenom sam odustao više od kupovine stripova, tako da vremenom je otišao na to čitanje, dok, kao što znate, ja knjige uzem kod polovnjaka, jedna knjiga 200 dinara, tako da knjige mogu da se nađu polovne vrlo lako za smešne cene, dok stripovi, nažalost, teška posla, i stripovi su praktično troduplo skuplji od knjiga, što je onako poprilično frapantno, s obzirom u kolikoj meri je čitanost stripova niža u odnosu na knjige, ali ono što je i dalje činjenica jeste da gajim posebnu vezu sa devetom umetnošću, jer je to jednostavno umetnost moga detinjstva. Kad držim strip u rukama, ja sam uvek nostalgičan i to će mi uvek biti najdraža umetnost, jer mi je ispunila, kažem, 15 godina, preko 15 godina, dobro, nije preko 15, da ne preterujem, ali skoro 15 godina moga života je zauzela deveta umetnost i praktično od nje je sve počelo. I moja ljubav prema kolekcionarstvu i prema čitanju, to je sve počelo od stripova i stripovi su me naučili da umetnost može biti kvalitetna i zahvaljujući njima sam se polako prebacivao na neke ozbiljnije stvari. I za kraj, naravno, moram da ponovim da je podrška porodice meni najvažnija, zato što, eto, i dalje mi dozvoljavaju da trpam kuću knjigama, šta da kažem, već je nekako, verovatno sam već prevršio svaku meru sa onom količinom prostora koju sam zauzeo, ali cenim što me i dalje podržavaju u tome, tako da, šta da kažem, i oni su isto to voljeli, tako da i cenim i to nasljedstvo koje sam dobio od njih i sve to, tako da hvala im. Ne bih vas dalje zadržavao, ovo je bila moja priča kako sam ja zavoleo knjige. Kažem, pomalo nekako klasična, ali eto, nadam se da će vam biti ovo interesantno i voleo bih da čujem vaše komentare, eto, tako da spremaju se uskoro neki novi snimci, bit će nekih recenzija, bit će nekih višesatnih projekata, tako da strpite se još samo malo, brzo će da izađe. Tako da, ostanite zdravo i svako dobro.